Ti ja ličim. Mediš na luk. Ja. Šta? Ja sam luk i opet zube gužva. Pa peri zube i stavi kečap usta, nešto. Nešto stavi da se osjeća ništa drugo. Ne, šalila sam se. Šalila sam se, budalo! Fuj! Bljak! Šta bljak, kečap je? Ja volim da prepijem oni sok od paradajza. Ja isto, ali ne volim da ližem kečap. Ah, to mi je. Jackson jede margarin, brate, bez ičega. Da, margarin. Mogu da ti gledamo što? Na viljušku, na bode margarin i jede, ja. Ne, ja, Jackson. Da, da li?